Wow, sviđa mi se ovde. Želim prva da otvorim svoje jelo. Wow, Kinder jaja. A šta ti imaš? Da vidimo. Imam isto. To je baš čudno. Slažem se, to je nekako sumnjivo. Ali dobro je što smo obe imali sreće. Obožavam čokoladne jaje. Mislim da je ovo najbolji desert. Gledaj gdje bacaš smeće, Suzy. Sve leti u mene. Izvini, razmišljam samo o hrani. Jedva čekam da probam. Wow, unutra su bombone. Cool. Moram ih odmah stipati u usta. Bože, kako ukusno. Savršena kombinacija čokolade i čokolade. Wow, ovo mi je, to je marmelada. Sviđa mi se. Svaki put neko novo lepo iznenađenje. Mene tek čekaju lepo iznenađenja. Vidjet ćemo. A sad mi nemoj smetati da uživam. Ovo, čokoladne bombone. Cool. Svaki put iznenađenje postaju sve prijatnije i prijatnije. Šta gledaš? Imaš svoje jaja. Upravo si. Vreme je da se pobrinem za njih. Fuj, šta je to? Pravo sirovo jaje? Nisam to očekivala. Misliš da je to sve? E pa ne, jedi do kraja. Nadam se da je tu nešto drugo. Ne bih voljela da tu ponovo doživim. O ne, opet. Odvratno. Fuj, mrzim jaje. Sve jasno, samo se meni posrećilo. Vidi, imam novu porciju slatkiša. Usput, smislila sam nešto. Mogu ih bacati i hvatati ustima. To je veoma zgodno. Daj meni. Joj, kako boli. Mogla si samo reći ne. Prestani da me zadirkuješ, to nije smešno. Smislila sam kako da se osvetim Suzy. Moram joj staviti pravo jaje. Vidim zavist u tvojim očima. Trebalo si već odavno prihvatiti to. Što je to? Uopšte ne liči na čokoladu. Uj, odvratno. Znam da si to ti napravila. Zašto si me pljunula, Suzy? I to još nije sve. Posluži se. Znaš, ne smeta mi. Smislila sam genijalan plan. Mislim da mi ova deća baš lepo stoji. Ne razumijem, šta planiraš? Spremit ću ukusnu kajganu. Naterat ću te da mi zavidiš. O da, kakav miris. Prelep je, da? Odlazi, Suzy, neću ti dati. Nisam znala da znaš tako dobro da kuvaš. Ali bojim se da nećeš moći da probaš svoje jelo. Spreći ću te. Šta to radiš, Suzy? O ne, kajgana mi je pala pravo na lice. Evo novih porcija. Hajde da saznamo ko će početi. To će biti ja. Cool. Flaša kole. Blago tebi. Da vidimo šta ja imam. Isto Coca-Cola. Odlično. Mislim da je jedna od ovih flaša čokoladna. Čudno. Ne mogu da je otvorim. Možda zubima? Pa to je čokolada. Blago meni. Cool. Možda i ja imam čokoladnu flašu. Ne, to je obična kola. Ali od toga nije manje ukusna. Pitam se da li nešto ima u mojoj flaši. Da li je prazna? Juhu, unutra je tečna čokolada. To je upravo ono o čemu sam sanjala. Neverovatno. Šteta što se sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da si videla sebe, Suzy. Vreme je da se umiješ. Ovo, imam još puno čokolade na sebi. Mogu sve to da pojedem. Šta to radiš? To nije lepo. Baš me briga. Bitno je da mi je ukusno. Joj, ne mogu da hvatiti do nosa. E, tako je bolje. Bravo, Suzy. Potpuno sam zaboravila na flašu. Nju također mogu pojesti jer je čokoladna. Cool. Neću stati dok ne pojedem sve. Ostavi mi bar malo. Hoću da probam. Molim te. Šta hoćeš? Ne, neću ti ništa dati. Nema šanse. Ali mi smo drugarice. Srećom, ja imam svoju kolu. A, mislim da bi mogla da se podeliš sa mnom. Upravo si, zašto da ne. Vidi, unutra ima nešto. Gde? Ovde, budalo. Ha, prevarila sam te, Suzy. A ti si poverovala. To nije fair. Ne smeš tako raditi. Misliš da ću ti oprostiti? Kako da ne? Imam Mentos kod sebe. Mislim da je pravo vreme da ga iskoristim. Svi znamo šta će biti kad ga stavim u kolo. Vidi šta je tamo. Gledaj pažljivo i daj mi da ispunim svoj plan. Eto, gotovo.
Сьюзи, не видим ништа. Йоу, шта се дешава? Зашто ми кола прска у лице? О, не! Ситуација измакла контроли. Настављамо са задовољством. Не могу да верујем. То је Чили. Ни ја то нисам очекивала. Почни ти. Е, па не. Овог пута ме нећеш преварити. Одбијам да једем то. Нек ти је са срећом. У реду. Ако инсистираш, ја ћу бити прва. Какав пријатан укус. Па то је чоколада. Благо мени. Джабе сам се плашила. Чекај. Da li to znači da je prava paprika kod mene? O ne! Šteta što ne mogu da te častim. Porcija je premala. Teto, ostalo još malo. Da, bilo je ukusno. Sad je tvoj red. Ali plašim se. Mrzim ljuto. Hej, zašto si bacila papriku u mene? Samo sam htjela da te malo uplašim. Već sam uplašena. Ne tere me da jedem to. Prestani da mi izazivaš sažaljenje. Kreni! Nemoj da gubiš vreme. Upravo si. Bolje što pre završiti s tim. Poželi mi sreću. Ovo, uopšte nije ljuto. Čak mi se sviđa. Šta je to? Pazi, pogodila si me pravo u čelo. O ne, sad osjećam da je ljuto. Izgleda da je neko prerano zaključio. Dodat ću još malo vatre. Evo, popij. Hvala, stvarno mi treba voda sad. Ne, ovo je tabasko. Opet si me prevarila. U pomoć! Letim u svemir. Ogo, ovdje je prelepo, ali nije mi dobro. Srećan let, Suzy. O ne! Sad ću da padnem. Spasite me! Oborila si me. Izvini, nisam namerno. Uj, kako ružno! Dakle, završila sam. Želim koktel. O, mogu to? Naravno. Važi, unuko. Spremit ću ne samo ukusan, već i zdrav koktel za tebe. Za početak će mi trebati spanać. Oh, zatim mi treba blender. Jenny, treba mi tvoja pomoć. Hvala. Spanač treba staviti u blender. Ali kako to učiniti? Ne staje unutra. Joj, hvala ti, Jill. Dakle, spanač je tu. Annie, opet će mi trebati tvoja pomoć. Da, treba ga samljeti. Pritisni dugme. Odlično, hvala ti. Ali, to nije sve. Da bi koktel bio ukusan, treba će mi još nešto. Ja ću dodati jogurt. A gde? O, evo ga. A Jill, bombone su za tebe. O, hvala, bako. Kako ih otvoriti? Jo, sve sam prosula. Dakle, jogurt ide u čašu. A zatim mi treba lubenica. Ali ne cela. Lubenicu treba iseći. Jill, ostalo je za tebe. Izvoli. Jo. Ovu krišku treba iseći na komade. Jao, Jill. Jel ti se svidela lubenica? A nadam se da će i Viki biti zadovoljna. Lubenicu treba ubaciti u blender. Tako je. A gledajte, šef. Znam i sama kako to radi. A nakon toga sok od lubenice treba sipati u čašu i ukrasiti moje piće. A meni voće nije potrebno. Želim da spremim nešto zanimljivije. Jo, izvinite, nisam htjela. Dakle, osnova mog koktela će biti gazirani sok. To svi vole. Ovi sokovi treba sipati u specijalne čaše i ohladiti. Gledajte kako to cool izgleda. A sada sav sok se može sipati u veliku čašu. Dodat ću gumene višnje. I mali kišobran za koktele. Jao, svaka čast, unuko. Pažnja, gledajte kako se spremaju prave koktele.
блендер ставлям зреле ягоди і додаєм павлаку. Все то треба добре змішати. Затим і треба основа за фонтану. Да, там хочу сипати оно, що сам направила. Моє піче ще бути укусно і спектакулярно. Вікі, время да одлучиш, кой победио. Ой, збор ще бути теже. Пробачу первосестрин коктейл. Бомбоне укусна. Нині коктейл лош. Ха, свіджа ми се. Шта йош имам овде? О, бакін коктейл. Ту е лубеница. Обожавам је. А какав је укус коктейла? Як багато та ружно. Извини. Ого, права фонтана. Нереально укусна. Шефін победио. Да, нисам джабе професіональний кувар. Овог пута желим вафле. Много их волим. Эй, бако, пажня, время да спремам у вафле. Я у вафле? То е лако. Знам рецепт на памет. Брашно треба сипати у дубоки танир. Додати яе, млеко и промешати то све. И наравно не смем заборавити на шечер. От овог чи спасти савуршено тесто за вафле. Отлично ми йде. Зачу сипати тесто у пеглу за вафле і зачекати мало. Я ово тесто се баш тежко мешо. Що бих користила мутилицю, кад има міксер? Да, тако ще бити много лакше і брже. Додачу ж мало нутеле. Лепота, моє тесто спремно. Сада треба сипати то у пеглу за вафле. Само що е моє мало веча. Тако ће вафле бити лепше. А глупости! Какве вези има које су величине? Битан је нихов укус. Моје вафле су већ спремне. Сад ћу их ставити на танир и додати маслац и јаворов сируп. Погледајте каква лепота! Ени, а шта ћеш ти да радиш? Урадит ћу нешто занимљивије. У блендер ћу ставити целе и јаја. Затим ми треба брашно. Не треба много. Да, једне кашике је довољно. Уключувам блендер и чекам да се све промеша. И тек сад могу почети да печем вафле. Сигурна сам да ће моје јело бити најболје. Још пар минута и завршила сам. То је то, све спремно. Вафле треба исећи на комаде. И додати ягоде. То ће бити јако укусно. Погледајте шта сам смислила. Желим да буде не само лепо, већ и оригинално. То је право ремек дело. О, изгледа да су и моје вафле спремне. Желим да моје јело буде у стилу брзе хране или стрит фуд. Ставит ћу вафле у корнет и додати сладоле. Дакле, треба ће ми неколико кугла сладоледа. Јао, нисам стигла ни да пробам. Стављам сладолед и украшавам то се шлагом. Затим ћу додати мало шарених конфета. Али ни то ни све. Додаћу још пар лизалица. И на крају ћу сипати сиру под јагода. Вики, време да пробаш. О, како занимљиво. Джил, хајде да видимо шта си ми ти спремила. Свиђа ми се идеја са лизалицама. Пробаћу пуљиње. Укусно. А сада најважнији део – вафле. О, невероватно и врло необично. О, препознајам бакине класичне вафле. Такође се добре. Ого, ово је право ремек дело. То заисте изгледа јако занимљиво. Питам се, какав је укус? Рибице, сад ћу те појести. О, да, укусно. А сад ћу пробати вафлу. Ја, фуј, осећам целер. Мрзим га. Дакле, победила је Джил. То, баш ми је драго. Хвала, сестро. Сад ми се једе. Хамбургер, хоћете ме изненадити? Лако. Лажи. Хамбургер? Никад га нисам спремала.
Ali, daću sve od sebe. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. To je najvažniji deo hamburgera. A dalje mi treba lepinja i punjenje. Sos, krastavci i sir. To je ono što svi vole. Jill, ne diraj, to je za Viki. A ja ću sama napraviti pljeskavicu. Prvo treba napraviti mleveno meso, a onda ga ispržiti na tiganju. Eto, pljeskavica je spremna. A vreme je da dodam moj najdraži sastoj. Zlatnu lepinju. Pogledajte gdje čuvam. Teško je gledati bez naočara. Sa njom će moj hamburger sigurno pobediti. A šta je sa sirom? Ne, previše je jeftin ovaj sir. Bolje da uzmem skup plavi sir. Malo ću ga ispržiti i preliti hamburger sa njim. O da, to je vrhunska kuhinja. Dobro, sad ja. A za početak treba sipati malo ulje u tiganj. U stvari, zašto malo? Sipat ću što više. A ja ostani, to je previše. Poprskaćete. Tvarno? O, nema veze. Samo ću staviti zaštitno odelo. Žuti kombinezon. A umjesto gas maske, poklopac. Onda mi ništa neće biti. A Jill, a nisi sama ovdje. A zbog tebe smo svi u ulju. Šta radiš? Ja, bako, šta sad da radim? Očigledno ću morati da spremim slatki hamburger. Treba će mi puno slatkiša. Za početak ću sipati tečni marshmallow u činiju. I dodati malo jestive boje. Tako će moj hamburger biti ne samo ukusan, već i lep. Jao, ne mogu skinuti pogled. U ovo ću umočiti jednu lepinju. A onda drugu. A unutra ću staviti puno različitih slatkiša. Što više slatkiša, bit će bolje. To je to. Viki, završili smo. Prijatno, dušo. Jao, jedva čekam da probam. Probat ću prvo ovo. Pitam se kakav je ukus. A zlatna lepinja mi ne treba. Paradajz Niloš. Jao, prelepo. Čekajte. Zašto hamburger tako smrdi? U čemu je stvar? Uj, mrzim plavi sir. O, slatki hamburger, nevjerovatno. Oduševljena sam. Obožavam slatkiše. A ovo je klasični hamburger od bake. Jao, baš je lep. Bako, pobedila si. A ja, stvarno? Hvala, dušo. Tako sam srećna. Wow! Tortu, super. Napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema. Moja torta će biti dovoljno visoka i veoma ukusna. Moja torta će biti u obliku srca za moju omiljenu Margot. Uzet ću KitKat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margot će se svidjeti. Bako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe mekane oblake. Yes! Dodat ću male oči i usta. E, ovako izgleda pravo remek-delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta, ova gomila čak ni ne liči na tortu? Užas! Nisam još završio. Sada će moje torte također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad, najzanimljiviji video. Pažljivo dižem.
Вау, баш кул. Моја торта ќе сигурно да победи. Ого, свака част, внуче. Није лоша идеја, али моја торта е боља. Вау, каква лепа сјајна торта. Мислим да ќе од неј да почнем. Awesome! Баш укусно. А сад ќе пробати бакину торту. О, да, моја омилена бомбона и чоколаде. А каква е ова чудна торта? Па добро, пробачу. Укусно и нешто. Победила е торта од